Radio Plus. Otvoreni radio za Pirot. Otvoreni grad. Pressing. Pressing. Dragi slušalci, dobar dan. Nastavljamo priču koja je juče započeta. Dakle, naš serijal emisija Pressing, u kojoj govorimo pre svega sa ljudima iz javnih preduzeća. I ja uvek na samom početku s ponosom kažem da su naše javna preduzeća u proteklom periodu napravila dobre rezultate. Slušamo priče drugih javnih preduzeća, kakve probleme imaju i tako dalje i tako dalje. Danas govorimo, mi smo već najavljivali u više navrata, o regionalnoj deponiji. Naš sagovornik je naravno direktor gospodin Zoran Stanković, kome želim dobar dan. Dobar dan vama i slušalcima Pusradija. Da se ne naljute predstavnici drugih opština, ali nekako ovo doživljavamo kao instituciju koja je ovde naš, direktor je naš, rezultati su dobri i kada, pretpostavljam, odete u Beograd i razgovarate, oni vas doživljavaju kao Piroćanca koji je uspešan, koji dobro radi, čije javno preduzeće napravilo dobar rezultat. Tako da za mene kao nekakvog sujetnog Piroćanca ili lokal patriotu, sve to, ti naši pirotski rezultati su za mene veoma bitni. A ja ću vas samo vratiti na početak, da je sve počelo sredstvima MISPA, da je sve to u početku bilo stidljivo, da je ljudima bilo nejasno šta će to biti i da je vremenom, a sve zavisi od ljudi, regionalna deponija postala institucija, dakle jedan od stubova preduzeće koje šalje 1000 poruka, da tako kažemo, od toga kako ćemo da se ponašamo ekološki, do toga šta ćemo sa tim što se do sada bacalo i što je bilo đubre, a sada će biti nešto drugo. Od vas očekujem taj uvodni deo koji će, s obzirom da ste vi rodonačelnik svega toga. Da počnem od onog samog početka koji ste pomenuli. Ja sam mi sa vama, da tako kažem, rastemo od prvog dana. Sve smo pratili i sve imamo na portalu i na radio. Tako je. I ja sam pre svega Piroćanac. Piroćanac, i to mogu sa ponosom da kažem, jedan od onih izvornih, pod navodnicama, gradskih Piroćanaca. Starih, malo pre smo rekli, starih pirotskih porodica koje su rođene ovde na Kaldrmi pre 150 i više godina. Evo, pomenuću samo da je jedan moj deda iz Dečanske ulice, a drugi iz Niške ulice, znači Srž, Tijabare i tako dalje. Tako da... Ja sam iz Nikole Tesle kod recepcije hotela, eto tu. Piroćanac koji se ponosi svojim poreklom, svojim gradom, koji se diči i koji teži da ovaj grad, pošto sam jedan od onih koji ga u neku ruku pod navodnicama ponovo vode, da ga povedemo na onaj pravi put i da budemo uvek oličenje nečeg dobrog u ovoj zemlji Srbiji, gde još uvek mnogo toga ne funkcioniše kako treba, ali to nama ne daje zapravo da se ponašamo i da se utapamo u neko sivilo, već jednostavno moramo da težimo napred i da guramo celu ovu našu priču. Ja sam konkretno zadužen za regionalnu deponiju, za sistem upravljanja otpadom, ali ću morati da vas podsjetim da je regionalna deponija izgrađena upravo iz tih razloga što je to bio regionalni projekat. Znači, podjednako pripada i gradovima Beloj Palanci, Dimitrovgradu i Babušnici. Ne smemo da ih podcenimo, jer ovaj projekat ne bi postojao da je bio samo pirotski. Mnogo je gradova bilo ili opština bilo sa takvim projektima. Nisu dobili sredstva jer nisu imali regionalne. Evropa ne prepoznaje opštine, Evropa prepoznaje regione u mnogim nastupima. Tako je. I ovaj naš region se izdvojio po mnogo čemu u ovome. Ono što nas sigurno u ovom trenutku izdvaja, to je da odskačemo u svakom pogledu na toj lestvici upravljanja komunalnim otpadom. Ta priznanja mi dobijamo na svakom koraku. Kad kažem priznanja, ne samo kao materijalna priznanja u smislu nekih plaketa ili ovoga, već uopšte priznanja od stručnih ljudi koji se bave ovom problematikom u Srbiji. Od zanata. Da, tako je. Ja sam juče inače bio prisutan na jednom sastanku, da kažem, koji je praktično neko sumiranje rezultata iz prethodne godine. Na tom sastanku koga je vodio CEDEF, odnosno CEDEF je bio organizacija koja je povela ovaj sastanak,
CDF inače znači Centralnoevropski forum koji se bavi između ostalog i veoma je uključen u preporuke znači za upravljanje komunalnim otpadom i uopšte problemima životne sredine u Srbiji. Takođe uključeni su u probleme i energetike i svega ostalog, ali da ne reklamiramo CDF je juče održao jedan sastanak u Beogradu gde su bili prisutni prema njihovim rečima, tako reći, svi relevantni ljudi koji se bave ovom problematikom u Republici Srbiji. Evo, napomenuću neka imena sa jučerašnjeg sastanka: dr. Branislav Blažić, predsednik Odbora za zaštitu životne sredine Narodne skupštine Republike Srbije, magister Stana Božović, državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede i zaštite životne sredine, Filip Radović, direktor Agencije za zaštitu životne sredine, Goran Trivan, sekretar sekretarijata za zaštitu životne sredine grada Beograda, Lazar Krnjeta, izvršni direktor Kondela, Dragan Dilparić, Gorenje ekologije, Siniša Mitrović, savjetnik u Privrednoj komori, obzirom da je Privredna komora neko ko zajedno sa CDF-om sprovodi cele godine, znači jednu permanentnu edukaciju nas na temu zaštite životne sredine. Ja sam bio u velikom broju tih izlaganja i publikacija prisutan da i lično čujem sve to gde teži Evropa. Ono što je juče urađeno, to je u Beogradu su predstavljene preporuke za upravljanje komunalnim otpadom i industrijskim otpadom u Beogradu i Republici Srbiji. To je jedan priručnik, evo vi ovde možete da ga vidite, nažalost, priručnik koji praktično sagledava celu prethodnu godinu, ali daje nam i neke smernice za budućnost. CDF vodič. Tako je, CDF vodič. Ono što je jako važno, što smo čuli, a do sada možda nismo bili sigurni da ćemo krenuti u tom pravcu, to je da su upravo ovi predstavnici države koje sam malo pre pomenuo iz Ministarstva zaštite životne sredine i iz Narodne skupštine Republike Srbije rekli da će Srbija upravo već od naredne godine preseći što se tiče uopšte celog ovog problema upravljanja komunalnim otpadom. Kad kažem preseći, mi znamo da su ranije bili uvođeni neki razni ciljevi, neki razni pravci u razvoju cele ove oblasti, smatrajući da treba da u Srbiji postoji 29 deponija regionalnih, da postoje 26, 22, da treba postoje 26 deponija i dve spalionice, da treba postoje... rekli su da će ministarstvo uzeti to pod svoje i da će preseći i da više neće dati regionima da se dogovaraju i bez ingerencije države, zato što se videlo da se mnogo kaska za Evropom upravo zbog tih naših nemogućnosti da se dogovorimo oko cele te priče. Rekli su da će se konačno dati jasna preporuka, da će se jednostavno dati naredba, da kažem, od strane države. Da, ovde će biti deponije, ovde će biti spalionice, ovde će biti incineracija otpada, ovde ćemo upravljati našim opasnim otpadom, nećemo ga više izvoziti u inostranstvo, i to smo čuli juče, da će i Srbije i u tom pogledu ulagati, jer se velika sredstva odlivaju upravo zbog toga što nismo implementirali odgovarajuće tehnologije za upravljanje opasnim otpadom. Mi u celoj toj priči moramo naći sebe preostali. Ja bih rekao, odlično ovo što ste rekli, to može da bude dobar šlagvord za ovu prvu temu o kojoj želimo da govorimo, a koja nas je probudila, rekao bih, pojavom regionalne deponije. A to je naš odnos prema nečemu što do sada nismo vrednovali, a što Evropa vrednuje, to je prvo. Drugo, u onim poglavljima brojnim će ekologija, zaštita životne sredine, mi ćemo polagati kao država značajan ispit da pokažemo dokle smo stigli. Tako da dolazak deponije u Pirot faktički počinje, to je suština od koje želim da krenete, a vi ste dali već jedan od rezultata, a to je ajmo da menjamo odnos, ajmo da znamo da to nije đubre, da je to otpad od kojeg može da se napravi para, da tako kažem, i da na neki način imamo mnogo drugačiji kvalitetni odnos prema sredini u kojoj živimo. Mi smo sa vama i realizovali i sa komunalcima jedan projekat koji u stvari na takav način želeo da razmišlja. Kada ste ulazili u ovaj posao, u kojoj meri ste bili optimisti da će ovako brzo ići sve to? Da vam kažem nešto, ja se
da kažem, ceo svoj radni vek bavim upravo ovom problematikom i oblašću, obzirom da sam i po struci neko ko je usko vezan sa, sa tom oblašću i pratim pre svega razvoj Evrope i, i pre svega znači, smernice koje Evropska unija preporučuje svojim članovima, sada već i kandidatima za članstvo, gde i mi spadamo i tako dalje. I ono što moram da kažem, da se nadovežem na onu priču od malo pre. Na jučerašnjem sastanku sam ja lepo saslušao celo to predavanje i rekao sam, a šta ćemo mi sa deponijama koje su već sve ovo postigle, što vi u, u ostatku Srbije tek planirate da postignete. Pirot je neko ko je krenuo među prvima i ko se nalazi na vrhu lestvice upravljanja otpadom u, u pirotski region. To se drži moje pitanje. Tako je. Evo, vi krećete u odgovor na to pitanje. I, i, i o čemu se tu radi i kakav sam odgovor dobio? Nećete stajati tu. Ne možete da stojite i da čekate ostatak Srbije da vam se priključi. Idete dalje. Tako ići ćete korak dalje i to je vaša šansa da što pre dođemo do, do raznih, da kažem, projekata, da dođemo do raznih novih tehnologija koje će u Pirotu biti instalirane pre nego kod ostalih. To je naša šansa koju ne smemo da propustimo i da u ovom trenutku, jer ako smo imali sluha da još 90. neke godine odredimo lokaciju za postojanje deponije i da nas je upravo ta lokacija dovela do izgradnje ove regionalne deponije kod nas među prvima u Srbiji, ne smemo dalje da stanemo tu i da kažemo mi smo posao završili. Ne, mi smo ga samo počeli. Dalje se posao nadgrađuje i nastavlja možda i brže nego što je to do sad. Jer samo ću da vam, izvinite, da vam pomenem jednu stvar. Evropska unija je uradila reviziju svojih ciljeva. Odustaje se od koncepta deponovanja otpada. Ne zbog toga što je to loš koncept, već zato što postoje bolji, novi, moderniji, sa novim modernim tehnologijama, gde više nije akcenat na bezbednom deponovanju otpada, koji kod nas postoji. Akcenat se stavlja na zelenu ekonomiju. Zelena ekonomija podrazumeva sve ono što ste malo pre rekli. Upravo đubre, nije đubre, namerno sam upotrebio taj izraz, a ne otpad. Nije to nešto što je pogrdno, što treba baciti i zakopati u zemlju. To je sirovina koju moramo iskoristiti da od toga pravimo novu vrednost, da dobijemo energiju, da dobijemo ponovno upotrebljavanje, da ne bismo naše i onako ograničene resurse dalje crpeli. Pre svega mislim, tu je papir, tu je staklo, tu je sve ono što ima svoj neki određeni vek trajanja na ovoj zemlji, na planeti zemlji, i mi nju moramo čuvati. Ta zelena ekonomija, pored svega toga, stvarat će jedan bolji život uopšte za građane, ne samo Pirota, već svih onih koji se uključuju u tu zelenu ekonomiju. To je ona grana, da kažem, gde će biti otvarana nova radna mesta, gde će ljudi pronalaziti sebe u budućnosti, a nisu do sad. I to mora Pirot i Pirotski okrug da iskoristi, obzirom da je startna pozicija nama bolja nego mnogima. Da bukvalno kažem, što manje smeća otpada u onoj rupi, što više da ih ima u sledećim fazama. Ja kada sam pripremao, plan poslovanja za narednu godinu, nisam prisustvovao ovom jučerašnjem sastanku, ali eto, moja vizija u novembru mesecu kad sam pripremao plan poslovanja se podudara sa ovim ciljevima koje sam juče čuo prvi put, a to je, ja sam rekao da sam malo ambiciozno stavio plan poslovanja za narednu godinu, da deponija Pirot smanji deponovanje otpada na 50% od dovežene količine. To ne znači da će doći manje količina otpada kod nas, naprotiv, možda dođe i veća količina. Tako, ali ali da samo do polovine završi u onom, na onom mestu gde odlažemo, da ostala polovina nađe svoje mesto na tržištu, da nađe svoj put. Da je materializujemo. Tako je. Upravo u tom cilju sam predvideo nadgradnju sistema za sekundarnu selekciju otpada za narednu godinu, koju smo u ovoj godini trebali da završimo. Iz nekih tehničkih, po meni, razloga nismo završili, završit ćemo je sa početkom naredne godine i odmah ga nadgraditi, jer pre neki dan, treći put u toku ovog meseca, sam imao razgovore sa cementarom Holcim, gde konačno ulazim u konkretne dogovore oko isporuke pripremljenog, ali ne više komunalnog otpada, ne samo presovanog komunalnog otpada, već pripremljenog
RDF-a ili SRF-a, oni koji se bave komunalnim otpadom znaju šta to znači, RDF je praktično gorivo koje se koristi za spaljivanje, znači pripremljeno gorivo. Mi nećemo njima prodavati sirovinu da je oni sami spremaju, zato što time bi gubili. Mi bi imali dobitak, nema ga kod nas na deponi, ali bi oni uzeli i onaj drugi dobitak. Ne, mi ćemo ga pripremiti u Pirotu i dati im gotov proizvod. Taj proizvod ima svoju cenu na tržištu. E, to je smernica koja će nas vući i naredne i svih narednih godina, dok ovaj sistem ne podignemo toliko da, evo, danas imate u skandinavskim zemljama količinu deponovanja nula, u Nemačkoj imate 7%. Znači, mi smo stavili 50% da ne bismo bili, nismo mi još uvek ni Nemačka, ni skandinavske zemlje, da bismo bili preambiciozni. Ali moramo naći, ako vam kažem, da velika većina Srbije još uvek svoj otpad odlaže na divljim deponijama, na smetlištima, znači, koja još uvek imaju interakciju sa životnom sredinom. Pirot je taj korak preskočio. Evropa je ovaj korak prošla mnogo pre Pirota, ali mi moramo da trčimo za Evropom brže od ostalih, jer nam se pružila šansa da to radimo. Gospodine Stankoviću, vi ste, u našem poslu postoji princip obrnute piramide i onaj normalni. Princip obrnute piramide, to je da na samom početku, kad se piše vest, odmah kaže ono što je glavno. U ovom razgovoru vi ste okrenuli piramidu i rekli ono što je finale, ono zbog čega postoji deponije. Ja ću vas sad vratiti na početak, jer ovo što ste rekli, to je u stvari osnovni cilj, to je ono gde treba dobaciti u budućnost. Ovaj presing ima za cilj da pogleda u 2014. godinu, da slušalcima kaže sve vaše aktivnosti, s obzirom da se stalno govori i o smanjanju broja ljudi i o tome imate li ih viška ili nemate viška i tako dalje i tako dalje, o poslovnim rezultatima u ovoj godini. Znači, sad ćemo polako se vratimo na početak da bi stigli u finale, na vrh piramide gde smo bili na samom početku razgovora. Razumeli ste me? Ajmo, ovo je druga godina postojanja, o prvoj smo govorili, ajmo da kažemo šta je karakterisalo 2014. 2014. Na početku recite, prema sistematizaciji, to pitam svakog od vaših kolega direktora, prema sistematizaciji, koliko je predviđeno radnika, koliko ih vi pre godine, imate? Kada sam pre godinu dana bio kod vas ovde, takođe u ovoj istoj emisiji, kada smo pričali, na deponiji je tada funkcionisalo 16 radnika. Dobro. I danas na deponiji funkcioniše 16 radnika. Eto. Ne iz razloga što objektivna potreba nije bila veća u ovom trenutku. A koja sistematizacija kaže koji broj ljudi treba zaposliti? Vidite, evropska direktiva, kada kriterijumi, prema nekim njihovim kriterijuma, bilo je reći o 27 ljudi. Dobro. Međutim, tu je predviđen, evo reći ću ovako da naši slušalci to bolje razumeju, PR. Znači, neko ko će se baviti samo komunikacijom sa medijima. Mislim da je to u ovom trenutku izlišno. Ne kažem da nije potrebno u nekom savremenom datom trenutku, ali mi smo još uvek mlado preduzeće koje se razvija i koje ne može sebi da da prostora da upošljava radnu snagu koja nije neophodna, koja nema 8 sati angažovanja u toku jednog dana. Da. A ovaj posao, evo, ja se trudim da obavljam, da kažem, i u to njihovo ime, ovog radnika. Ono što se pokazalo da sa ovih 16 radnika mi tehnički ispunjavamo sve zahteve koji su pred nas postavljeni. Imali smo ove godine ponovo intenzivirane dovoze sa lokacije Tiger Tires. Imali smo dovoze i subotom i nedeljom. Imali smo velike probleme u periodu kada su u celoj Srbiji vladale poplave, znači elementarne nepogode. To se i kod nas odražavalo. Sa ovim radnom snagom smo mi uspeli da sve to održimo na jedan, da kažem, u normalan nivo, da možemo tehnički normalno da funkcionišemo. U ekonomiji postoji sa manje ljudi napraviti veći profit. Pa mislim da bi pogrešili da smo dalje uvećavali ovaj broj dok još nismo napravili sisteme koji će doneti dodatno, da kažem, dodatne prihode na samoj deponiji. O tome ćemo tek pričati.
U ovom trenutku mi smo tehnički ispoštovali sve zahteve, niko nije trpeo, niko nije odustao od odlaganja otpada zbog toga što mi nismo mogli da razguramo onaj otpad ili da napravimo onaj put preko deponije koji je ove godine bio dosta karakterističan i dosta puta smo imali, da kažem, eto, primedbe, nekad opravdane, nekad ne, od strane komunalnih preduzeća koje oni imaju svoje viđenje stvari, oni smatraju da treba da idu preko puta koji je maltene autoputa. To je put koji mi, da ne kažem, na dnevnom nivou podižemo kako se podiže količina otpada na deponiji. Da. Nama je to čist trošak, ali je i obaveza da obezbedimo nesmetan pristup od strane vozila komunalnih preduzeća. Kako je organizacija? Koliko imate, da li imate radne jedinice? Kako ste imamo dva sektora praktično. Imamo tehnički sektor, sektor znači koji je odgovoran za deponovanje. Dobro. I tu je uglavnom, tu su vozači ovih specijalnih mašina, tu su merači na vagi, tu je služba obezbeđenja koja je još uvijek pod nama, i imamo onaj finansijsko-administrativni sektor koji se bavi ovim finansijskim. Koji je odnos jednih i drugih? Koliko u ovom trenutku mogu da ih izbrojim, 11 od njih je u operativi. Dobro. I pet je praktično ako sebe svrstam u ovaj finansijski. Moje sledeće pitanje je, ste zadovoljni tehničkom opremljenosti u ovom trenutku? Što se tiče baš te što se tiče uske operative. Same uske operative, znači mi, ajde opet da se vratimo na početak ovog celog pitanja 2014. Tako je. Nama je bila to godina investicija. I ja ću to ponoviti, mi smo prošle godine iz one dobiti zacrtali da će 2014. biti godine. To već dodiruje moje sledeće pitanje koje je krupno. Jeste, je ali je važno da zbog ovoga. Tako je. Mi smo tehnički bili opremljeni u startu. Mi tehnički težimo da se dalje doopremimo da bi bolje funkcionisali. To će se nastaviti i u narednoj godini. U toku ove godine, recimo, dodali smo videonadzor. Jako važnu stvar na deponiji, pre svega iz bezbedonosnih razloga, u predupređivanju pojave požara, ne daj Bože. Znači, imali smo problem sa bujičnim vodama od ozgo. Znači, kada je dolazila veća količina vode u deponiju. Sve to je sada može da se permanentno prati putem kamera koje su pokretne, koje su visoko sofisticirane kamere, znači koje su apsolutno najmodernije kamere i mi u ovom trenutku imate kompletan pregled svakog dela deponije. To se sve još i zapisuje na jednom disku i to uvek može da se pogleda i unazad. To je nešto što smo doopremili. Ono što se pokazalo kao potreba, to je proširenje kolske vagi. Mi smo imali vagu od 30 tona i nama je prve godine bilo odlično. Radili smo najnormalnije. Međutim, pokazalo se sa vremenom, počeli su da dolaze abrokontejneri iz Vlasotinca. Znači, gde je malo veće količine. Pa su počeli da dolaze malo veći kamioni iz Tigra, koji prelaze tih 30 tona. Mi smo odmah u startu videli da će to biti veliki problem za nas, jer naša vlaga blokira preko te. Tehnički smo dobili saglasnost i uradili smo proširenje vage u domenu koliko je bilo moguće postojeće vage. Podigli smo merni opseg na 40 tona. Ali smo već za narednu godinu predvideli i isplanirali postavljanje jedne nove vage od 60 tona koja će biti jako potrebna kada budemo počeli da proizvodimo reciklabilne materijale i kada taj Holcim ili kogod već dođe za taj RDF o kome sam pričao, neće oni dolaziti sa kamionima male nosivosti. Oni pošalju one velike sa prikolicom i oni traže da se izmere. E, zbog toga mi moramo da to što pre implementiramo, da postavimo, da uradimo, kako ne bismo stvarali neke, da kažem, periferne probleme u odnosu na suštinu posla. Ja sam ovde napisao, tako sam ih nazvao, tehničke investicije o kojima ste pričali i ove projektne investicije o kojima ćemo pričati. Koji je iznos ovoga što ste do sada pričali kad su u pitanju te tehničke investicije? Video nadzor, ova vaga, još eventualno nešto ako ste kupovali? Mi smo prošle godine negde oko 40 miliona investirali u tehničku, da kažem, uglavnom u tehniku. Tu se pre svega misli na opremu za sekundarnu selekciju otpada koja je završena i tenderski i
fizički, koja je počela da stiže. Nemojte to, ne, to još neću. Ovo, tehnička opremljenost, ovaj video nadzor, ova vaga, eventualno ako vozilo nešto. Vaga, evo, prema našim saznanjima, znači reda veličine, naša vaga koja bi se pravila košta je negde oko 15.000 evra, koliko ja znam, ali ono što moram da pomenem, tu je važna javna nabavka, odnosno tender, i to može znači da dođe do kolebanja te cene prema tržištu kako je. To je neka, to su neka naša saznanja, što ne znači da će biti ispravno, može da bude i niže, ali može da bude i više, pa bismo u tom slučaju morali novi tender da raspisujemo. U tom, u realizaciji finansijskog plana za ovu godinu, ti delovi koje ste investirali tamo na licu mesta, otprilike koliko iznose? Pa ne mogu to da vam odvojim, obzirom da smo mi imali 12 investicionih programa. Uh-huh. I od tih 12 investicionih programa, 12 je u realizaciji. Znači, sve investicione programe smo definisali, sproveli i uradili. Dobro. Tu spada i kupovina vozila na deponiji. Dobro. Koja nismo imali do ove godine. To smo negde u aprilu mesecu kupili i tako dalje. Sad deponija ima jedan putnički automobil skromnijih karakteristika, ali jednostavno tako je bilo opredeljeno. Da. Samo da osratim, dakle, koliko je budžet bio, odnosno koji su prihodi i rashodi za ovu godinu? Za tekuću godinu, znači, očekuje se negde oko 55 miliona prihoda i 26 miliona rashoda. Da, dobro. To je ovo, razgovarali smo o ovom tehničkom delu. Sad, ono što je najvažnije i što vas karakteriše, fascinirali ste me cifrom koliko 12 investicionih programa koji su sprovedeni. Ajmo sad o njima da pričamo. Najvažniji selekcija, sekundarna selekcija otpada na samoj depo. To su ti projekti, da. Dobro. To je projekat koji je pokrenut, koji je tenderski sproveden, koji je bio jako škakljiv, kad moram da kažem. I odmah cifre, da su, sve zaokružite mi tu informaciju celu. Konkretno, mislim da je dobila, mislim, znam da je dobila firma Bank Pro, inače to srpska znamo, firma, da, koja je dobila u ukupnom iznosu sa PDV-om oko 21 milion. Znači, to je oprema za sekundarnu selekciju. Dobro. Sada je na redu izgradnja hale za sve. Dobro. To. Mi smo pre neki dan raspisali, a juče se pojavilo inače na portalu javnih nabavki, ujedno i na našem sajtu deponije, koji možete da pogledate u svakom trenutku, jer smo u obavezi da objavimo konkursnu dokumentaciju i na njemu. Ta nabavka će teći, krajem januara biće otvaranje ponuda i krenuće se, nadam se, u realizaciju izgradnje objekta. Nadam se da ćemo do tada i tehnički, kad kažem tehnički, jer mislim da su u pitanju tehnički problemi, rešiti sa opštinom Pirot oko onog formalnog prenosa prava korišćenja na zemljište, jer je vlasništvo Republike Srbije. Pravo korišćenja je bilo pod opštinom Pirot, obzirom da je ona radila eksproprijaciju u procesu izgradnje, i da sada jedan dokument treba samo da to pravo korišćenja prenese. Da, ja se nadam da to brzo stiče. Pa ja mislim da to nije ništa što je, da kažem, da, suštinskog problema, već jednostavno tehničkog. Ta investicija zajedno, oprema i objekat? Oko 350.000 evra. 350.000 evra, kako se finansira? I sobstvenih sredstava iz dobiti iz prošle godine. Ono što ću se odmah nadovezati, dobiti iz ove godine predviđa već nadgradnju celog ovog sistema. Razlika ovo 55-26. Tako je. Dobro. Nadgradnju ovog sistema. Da posjetimo, prošle godine ste imali 40, koliko? 40 miliona. Ja mislim da će ove godine, ako se ne varam, konačna cifra biti negde oko 31 milion dobiti. Dobre. Ono što možemo da primetimo, to je da su sami troškovi na deponi uvećani u odnosu na predviđene za samo nekih 1,5% otprilike, što je jako dobro. Obzirom, i to se javilo u periodu obilnih padavina i kiša, kada smo morali da intervenišemo vanredno, da kažem, i čišćenje onih kanala koji provode bujične vode ispod i iznad deponije i tako dalje. Ali mislim da smo se jako dobro ponašali u skladu sa predviđenim, i da je to i doprinelo da se ponovo vidi jedna dobit na deponiju. Od ovih investicija značajnijih, 12, koliko ste rekli, izdvojite još neku. Govorimo, još smo u 2014.
Još smo u 2014. Znači, pored opreme, radili smo sadnju zaštitnog zelenila. Znači, na deponiji je zasađeno preko 3000 stabala, uglavnom četinarskog rastinja, koje će za neku godinu, nadam se, već biti daleko vidljivije nego u ovom trenutku. To je u cilju, znači, pre svega zaštite interakcije sa čovekom sredinom, odnosno i iz ambijentalnog pogleda da lepše deluje sve ono, ali i da zaštitimo eventualnu, da kažem, eto, rasejavanje mogućih zaraza sa deponije. To je neophodno, da. Neophodno. Ono što je tu urađeno, takođe urađen je jedan park ispred samog ulaza u deponiju, koji pored vizualnog onog efekta daje i jedan, da kažem, daje jedan novi šlagvort na sam izgled deponije u ovom trenutku. Koji iznos te investicije? To nije koštalo skupo, ja mislim da je to negde bilo oko 400.000 dinara. Dobro. Izgradnja tog parka u potpunosti. I uradili smo protivpožarni put na samoj deponiji, znači sada možemo putem, jednim doduše ne asfaltiranim, ali vrlo pristojnim putem, da priđemo maltene svim tačkama. Sve su bili preduslovi, tako, koji na neki su morali da se ispune da bismo uopšte mogli da kažem da danas pričamo o nekom dobrom funkcionisanju regionalne deponije. S obzirom da se neke stvari što se projekata tiče prelivaju iz jedne godine u drugu, neke nažalost, neke što zbog tendera, što zbog svega, polako kucamo na vrata 2015. godine, pa ću vas najprije pitati kako ste finansijski plan pripremili za 2015. godinu, šta vam kaže? Obzirom da sam malo pre napomenuo, znači prema međuopštinskom sporazumu i prema uopšte ugovoru o osnivanju ovog preduzeća, direktor je taj koji predlaže plan poslovanja, nadzorni odbor je taj koji donosi plan poslovanja. Ja sam već dve godine predlagao plan poslovanja i na osnovu tog plana, predloženog plana poslovanja, evo, deponija može da se pohvali da malte ne 80 miliona dobiti ostvaruje za 40 i 30 biće tu i još, ali o tom potom, 80 miliona dobiti ostvarujemo, pretpostavljam. Domaćinsko poslovanje. Pretpostavljam da ti planovi poslovanja s te strane ne mogu da naiđu na osudu, obzirom da je to su ipak cifre koje govore nešto. Ali je suština da, kažem vam, cilj u planu poslovanja za narednu godinu je promenjen. To je onih 50% deponovanja otpada i to je nešto što je najbolje. To je politika više. Recite mi, ono što je za mene bitno, to je da ste 40 i tako skupit će se 80 miliona. Većina tih para su otišle u investicije. Tako je, i ja se nadam da će opštine, osnivači i ove godine imati sluha i dati da i ova dobit iz ove godine opet ide u investicije, jer samo investiranje možemo da držimo korak u onom našem razgovoru sa početka, znači kada kažemo da idemo ispred ostatka Srbije, možemo da idemo samo investicijama dalje, da ne valja da ostanemo ovde gde smo. Obaveza javnih preduzeća je da ponešto dadu opštinama, tako je. Jeste vi postavili dogovor da to... Ne, to će nadzorni odbor doneti takvu odluku, dobro. To nije u ingerenciji direktora, znači ja smatram da sa tehničke strane ova dobit treba da ide u investicije, da bi građani Pirotskog okruga bolje živeli, jer imali bismo jedan presedan gde, obzirom da je Pirot ipak najveća opština u ovom sistemu i najveća količina komunalnog otpada je došla iz Pirota, najvećim delom iz domaćinstva, ali dobrim delom i iz industrije, znači iz, desilo bi se to da kada bismo raspodelili tu dobit, opštine oko Pirota, Babušnica, Bela Palanka ili Dimitrovgrad, možda bi dobili veću nadoknadu nego što su oni deponije uplatili u toku godine za odlaganje otpada. Ajmo sve dublje u 2015. Malo pre sam to nazvao politikom 50%. Deponovano se ostalo da ide dalje. Ovaj projekat koji se čeka da se završi, gde je u realizaciji te politike i šta još od projekata treba uraditi dalje da biste ovo ostvarili? Taj naš cilj od 50% je direktno vezan za projekat sekundarne selekcije otpada. Znači, sekundarna selekcija otpada u ovom trenutku je praktično ona matica koja drži celu ovu konstrukciju. Objasnite običnom slušalcu šta će to značiti.
To znači da onog trenutka kada krenemo da razdvajamo otpad, smanjićemo količinu koja će ići na deponovanje. Tako je. A to konkretno razdvajanjem tog otpada dobit ćemo određeni količinu... Praktično, pa nabrojite, to je to, to je to. Dobit ćemo to je to, to je... reciklabirne materijale poput PET ambalaže, protiv, poput ostalih vrsti plastike. Znači nije samo PET, odnosno kad kažemo PET ambalaže, evo za obične slušalce ako ne znaju, to je polijetiren teraftalat, da. Znači to je jedna vrsta plastike, ima puno vrsti plastike koja se koriste. Znači plastiku bismo izvukli, izvukli bismo... I tu da stanemo, ta PET ambalaža i to, imate već nekoga kome ćete... To kako naučavate to? To postoji na tržištu, znači postoje firme koje se bave otkupom. Međutim, deponija ima svoju viziju, odnosno, ako mogu da kažem malo sebično, ja imam viziju. Dobro. U celoj ovoj priči. Direktor, vi tako je, odgovaram za sve ovo. Mislim da tu plastiku ne trebamo kao samo suštu izdvojenu plastiku plasirati na tržište, jer tako je najmanja cena koju postižemo na tržište. Već za narednu godinu jedan od programa predviđa upravo pripremu posebnu liniju za PET ambalažu. Zato sam vas pitao šta je još posebna, posebna linija za PET ambalažu. Tu bismo prali tu PET ambalažu, razvrstavali je prema boji, obzirom da ona prema boji razvrstana ima daleko veću vrednost na tržištu od postojeće. I odmah ću da vas pitam, to je projekat? To je projekat koji je... Red veličine, kako ćete ga realizovati? Ta je negde oko 150.000 evra. Mi smo predvideli, odnosno moj predlog je bio da se dalje iz ove dobiti investira u takve projekte. Znači to je bio sledeći drugi projekat. Tako je, on bi se nadovezao na postojeći. I tako ćemo unovčavati PET. Unovčavati PET, tako je. Ajmo dalje. Šta još od sirovina ima? Od sirovina ostaće nam, znači, deo, ima stakla, naravno, ima metala koji će biti... Koji imate je... za staklo dogovoreno kome, šta? Ne, ali trenutno, ono što sam juče čuo, recimo, da trenutno potrebe samo staklare Paraćin su trenutno na nivou 56.000 tona u Srbiji. E bi vi slali sirovinu samo ili bi je obrađivali, ili ima i tu neki mali projekat koji bi to radio? Ima projekata, nismo ga predvideli u startu, zato što još uvijek ne znamo sa kojim količinama stakla raspolažemo. Znači, dobro, mi moramo da vidimo o kojim količinama se radi da bismo mogli da budemo rentabilni. Da to ne bude sitno. Tako je. Ako se pojave velike količine stakla, ja mislim da će taj projekat vrlo lako naći svoj... To bi bilo svoj... šta? To bi bilo drobljenje stakla i pravljenje praktično onog klinkera, odnosno staklenog praha, takozvani, koji bi opet isporučivali kao jedan polufabrikat. Ali bi bilo skuplje nego... Nego samo ove... Što su bili plaše... Slovenci pametni od nas, mi smo im davali jagode, a oni pravili slatko. Umesto da smo mi pravili slatko od jagode i mi to prodavali. Tako je, ja mislim da mi trebamo što pre zauzeti svoje mesto, da se vratim na PET ambalažu dalje. Da? PET ambalažu bismo dalje u jednom toplom postupku mleli u mlinu i dobijali klinker koji je trenutno najtraženiji polufabrikat na tržištu u plastike. Da. Zašto? Zato što iz njega se dalje prave gotovi proizvodi, ali to je već pripremljena sirovina. Ne dajemo, znači, onu sirovinu koja bi njima koristila da sve to radi, mi bismo je obradili. Na taj način em bismo ostvarili veću dobit, to moramo da uskladimo naravno sa troškovima koji tu postoje u svakom slučaju, ali bismo mogli i da otvorimo po neko radno mesto za nas. Idemo korak po korak. PET smo rekli šta ćemo, projekat pa ćemo prodajemo, staklo da drobimo, pa pravimo skuplju cenu. Papir da presujemo. Papir, imamo li, kako ćemo to? Papir ide na par mesta, ja mislim da još uvijek postoji monopol od strane Umke koja jedina otkupljuje papir u Srbiji i tako dalje. I ćemo ga davati kao... Ja mislim da tu možemo da vidimo ponovo količine o kojima se radi, ali da možemo da ga pripremimo u onom domenu gde, bar da skinemo procenat vlage iz papira, jer na taj način postižemo već... Kao neke bale... Sve će se presovati na deponiji, obzirom da već do sada imamo u planu dve prese, jednu automatsku, jednu poluautomatsku, a nadam se da sa implementacijom novih projekata u 2015. će doći još jedna značajnija presa, a sad ću vam objasniti zbog čega. Ona će tretirati samo onaj otpad koji nije u ovim reciklabilnim materijalima, ali koji nije organskog porekla i koji nećemo deponovati. To je otpad koji
će se sadržati određene vrste plastike koje nisu nama potrebne kao reciklabirni, koje sadrži sve one ambalažne otpade koji ne mogu da se recikliraju, koji sadrži drvo, koji sadrži sve ono što se još nalazi u tom komunalnom otpadu, a njega bismo u jednoj posebnoj mašini za pripremu SRF-a ili RDF-a mleli praktično, usitnjavali i u jednoj presi ga pakovali i na taj način uz smanjenje procenta vlage u njemu dolazili do onog energetskog goriva koje ima. Uzeli ste mi pitanje, dakle energetska goriva, na koji način ćemo to i gde će to ići? Kome bi to davali? Sa Holcimom smo već tri puta u toku ovog meseca razgovarali, oni su sve zainteresovani jer vide naše smernice u kom pravcu se razvija deponija Pirot, vide da smo bliže nego bilo ko drugi u Srbiji da im proizvede to gorivo do konačnog proizvoda. Kad kažem konačnog proizvoda, šta za njih znači konačan proizvod? Znači spakovana bala kvalitetnog goriva koja ima određenu svoju kalorijsku vrednost i koja zadovoljava te standarde Holcima ili svakog proizvođača cementa. Kad govorim da ne favorizujem Holcim, tu postoji Lafarge, postojeće verovatno još neki... Otvorit ćete tender, pa ko tako je, ko bude, tu će biti jedino problem malo transporta, zato je Holcim interesantni jer je nama najbliži fizički, ali u tom slučaju bismo mi ponudili bale koje će kod njih direktno ići u peći za loženje i koje kod njih u pećima za loženje proizvode energiju, pre svega toplotnu, neophodnu u procesu proizvodnje cementa, a takođe ostatak pepela koji se tamo javlja se meša u određenom procentu sa proizvedenim cementom, tako da naš otpad iz Pirota bi time bio na procentu nula. Dakle, ovo nije, dragi slušalci, đubre. Ovo je otpad koji može donese novac. Sad ću, mislim da sam jednom ispričao. Neću da kažem ko je bio predsednik opštine, ali bilo posle 2000. brzo. Kari Pešić je tada bio trener Albe u Berlinu, mislim da sam jednom pričao. I Kari je došao sa ovom pričom, sličnom ovome o čemu vi pričate. I rekao, ajde ljudi da vas povežem sa Albom, ajde da Alba dođe ovde, ajde da napravite to, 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 to i to. Ovi su ga gledali belo i rekao, šta ovaj priča o Đubrte, ovo će pari, da pravi par i tako dalje. I Kari je otišao. Nije razumeo, vi znate šta znači Alba u Nemačkoj, osim Albe ima, to sam vas pitao na početku, nude se Italijane, koliko sam ja, ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Ovo kažem zbog toga što pretpostavljam da će se neko zainteresovati od investitora da uđe u priču. Ajte, ovako sada vas ja prekinem malo u celoj ovoj priči. Ne, ja sam dao šlagvort, vi ćete ovo da objasnite od mene. O čemu se, i razumete Pešića šta je hteo. Pešić je samo čovjek, svetski čovjek koji je sve to video na nekom drugom mjestu, nadovezan onu moju Alba priču sa početka, njegovog kluba. Ove emisije, tako je. Ali, puna para. Pešić je sve to video, želeo da to donese u svoj grad. Mi danas imamo situaciju da grad Pirot sa svojim ljudima sve to isto radi na jednom zavidnom nivou. I postaje zgodna dama za koju neko može bude zainteresovan. Zainteresovan i tekako, tu je sad onaj naš žig izvrsnosti o kome ste pričali pre neki dan. Žig izvrsnosti koje smo dobili od Privredne komore Srbije. Šta on govori konkretno? On je proveravao bonitet preduzeća. Provere su bile i iz Narodne banke Srbije i ovako direktno u samom poslovanju preduzeća i dobili smo žig izvrsnosti. Time smo se našli u beloj knjizi koja je najbolja preporuka za sve strane investitore koje dolaze u Srbiju. Ti investitori naravno kad dolaze u Srbiju traže određenu oblast. Ja koliko sam upoznat, komunalnih preduzeća ima jako malo, a možda čak i nijedno osim pirotske deponije, koja se nalazi u toj beloj knjizi i koja je najbolja preporuka za investiranje u ovako preduzeće. Znači, svi ti investitori sa strane, obzirom da je Privredna komora ta koja ih u prvom koraku instruira kao određenim gradovima, upućivaće ih upravo u Pirot na regionalnu deponiju da pogledaju da li se njihove investicije poklapaju sa našim potrebama. Što više mi sami uradimo, naša cena će biti veća. Zato što ćemo mi zauzeti, nećemo biti neko promašeno preduzeće koje može neko da kupi pošto potu i da se poigrava sa njim, već ćemo biti jedan ozbiljan partner, ja kažem partner, ako pričamo o javnom privatnom partnerstvu, znači pričamo o partnerstvu, što smo mi jači, bit ćemo bolji partner onome ko dolazi.
Bez obzira što se smatra kod nas, po meni nakaradno, da treba obezvrediti preduzeće i smanjiti mu cenu da bi neko došao da bude... Tako. Bilo je tako. Da bi bio partner. Ne, tako. Naprotiv. Svako će hteti za partnera neko ko je uspešniji u svom poslu nego ono ko... Tako da mislim da se tu menja svest u tom pogledu i da mi ka tome težimo u 2015. Sven Stanković je 2015. Dakle, može bude prekretnica u razvoju s obzirom na sve ovo, na unaučavanje svega ovoga. Pretpostavljam da razmišljate i o izvorima, eventualno dodatnim izvorima finansiranja, da li su to ministarstva, da li su to neki fondovi, ne znam kako... IPA fondovi to planiraju i tako dalje, ali za jednu ovakvu realizaciju ovako ambicioznih planova pretpostavljam da će vam biti potrebno da, a s obzirom da imate projekte, da ćete kucati još na neka vrata. Vi znate da smo mi prošle godine u Ministarstvu zaštite životne sredine tražili i dobili obećanje, za sada još uvek samo obećanje, da ćemo dobiti tih 9 miliona dinara za doopremanje te deponije. Pričali smo oko celog ovog sistema. Sve je to u redu, ali ono što me evo upravo na jučerašnjem sastanku koji sam malo prepomenuo fasciniralo, to je da su mi određeni, da kažem, ljudi koji su zaduženi za sve to da prate, prišli i rekli: molim vas, dostavite nam planove za vaš kratkoročni i dugoročni razvoj. Tako. Zašto? Zato što smo juče čuli na tom sastanku da iz Evropske unije u narednom periodu, u narednih nekoliko godina u Srbiji ulazi 15 milijardi evra za oblast zaštite životne sredine i da je to 30% pitanja koje će nama Evropska unija postavljati upravo na našem putu ka priključenju Evropske unije. Počnu da nas preslišavaju za poglavlje. Ono što nama nedostaje, to su projekti. To su projekti i to je sad rečenica ili floskula, kako god hoćete, koju mnogo puta čujemo na televiziji, ali niko se ne usuđuje da uđe dublje u problematiku i da kaže: dobro, ako nam nedostaju projekti, pa ajmo da radimo te projekte, dajmo da damo neke smernice, jer davanjem ovakvih smernica lako će se doći do projekata kada neko zna šta hoće i u kom smeru hoće da ide. Znači, dali su nam upravo te preporuke da spremimo naš razvoj za buduće i u kratkom periodu i u nekom dugom periodu, zato što znaju da ostali možda i nemaju priliku da spreme kao što Pirot ima. Da. Zato je sve ovo važno, da što pre ka njima zauzmemo stav jasan i da kažemo: da, imamo projekte, imamo smernice, imamo viziju razvoja, pomognite nam, odnosno Evropska unija će dati ta sredstva, usmerite sredstva ka Pirotu i podignimo ceo ovaj nivo, jer da vam kažem, bit će jedna ili dve lokacije u Srbiji koje će biti suština i srž upravljanja otpadom. Mi geografski nismo neki koji pretenduju na to da budemo takva lokacija, ali strukturno, organizacijalno i u svakom drugom pogledu prednjačimo u svemu. Zašto ne bismo tražili... Vi ste mi rekli da, ja sam čuo to kao na neki način neku poslovnu tajnu, rekli ste mi jednom u nevezanom poluprivatnom razgovoru da spremate da napravite jednu asocijaciju. Čuo sam vas da ste to rekli na jednom mediju, ali ja ću vas pitati malo drugačije, a tamo ću iskoristiti da kažete našim slušalcima. Znam da je Užice nešto kaskalo s deponijom, ne znam da li uradilo. Koliko ovakvih, kakva je naša, ima, da napravimo mapu Srbije, koliko ih ima, da vidimo gde je nama mesto, jer vi spremate jednu asocijaciju slobodnih regionalnih deponija. U Srbiji funkcionišu 10 regionalnih centara upravljanja otpadom. Nije to tačan broj, da vam kažem, ja mislim da su 12, ali o čemu se radi? Radi se o tome što se na toj mapi Srbije figuriše sa deponijama koje još uvijek nisu krenule da rade. Sremska Mitrovica, Šabac, regionalna deponija koja postoji, koja još uvijek nije krenula ovako kao mi. Nešto stidljivo, da... Na mapi Srbije postoji deponija Subotica, koja se dosta raspravlja. Devet godina postoji preduzeće regionalne deponije Subotice, ali deponije tamo još uvijek nema. Još uvijek nije izgrađen. Sredstva predviđena za gradnju te deponije su 40 i nešto miliona evra. Da podsjetim građane Pirota da je prva faza deponije Pirot iznosila 5,3 miliona evra. Znači, to su pariteti koji ne mogu da se porede, ali ja garantujem da i sa tih 5,3 miliona
Građani Pirota imaju mnogo bolji tretman komunalnog otpada u ovom trenutku nego što imaju građani Subotice sa tih na papiru 40 i nešto miliona. Ono što je još što postoji Užice, Užice radi i ona je prva otvorena deponija, međutim mislim da su tamo napravljeni startni propusti. Tamo su 9 ili 11 opština koje dovoze, ali sama lokacija deponije na jednom dosta, da kažem, na jednom brdu, odnosno malte ne, da ne kažem planini, u jednoj udolini gde u zimskom periodu kamioni teško pristupaju svemu tome. Tamo su predviđene transfer stanice koje još uvijek ne funkcionišu. Zato taj koncept transfer stanica kod nas još uvijek nije dobar. Ono što je takođe kod nas bilo važno u ovom trenutku, to je da ubedimo da evropska delegacija ne treba dalje da razmišlja o transfer stanicama u Pirotskom okrugu. Ne, zbog toga što to nije dobro, nego što se pokazalo da u Srbiji ne funkcioniše. Ajmo na primarnu selekciju otpada. To je nešto što će se logički nadovezati na sve ovo što radimo na samoj deponiji. I to je nešto što će biti imperativ da bismo smanjili onih 50% sa početka. Ajmo da prošetamo malo našim okrugom, pa ćemo sratiti do Knjaževca koji je potencijalni, s Vlasotince već radite. Pre neki dan sam bio u Babušnici i gore na ploči vidim još uvek ima deponije. Zakon izašao da moraju sve lokalne deponije da se... Ono što znam sigurno za Babušnicu, to je da je ovih dana kreće sa radom sanacije i zatvaranje te deponije definitivno. Eto. Babušnica je uradila jedan vrlo dobar posao. Njima je to obaveza? Posao, kad kažem, svima je to obaveza u Srbiji prema zakonu. Ali, nažalost, stvar je samo odgovornosti ka svojim građanima. Znači, Babušnica je završila to, krenula u zatvaranje deponije, konsultovala inače i regionalnu deponiju. Mi smo zajednički učestvovali na poslednjem exchange-u kao partneri. Inače, deo tih sredstava iz exchange-a je ostao, pa će biti verovatno usmeren na deponiju Pirot iz tog razloga da upravo oko one kolske vage o kojoj smo malo prepričali. I to je dobro, ali su nas konsultovali i mi smo sa naše stručne strane dali i mišljenje i tako dalje. Babušnica poslušala i kreće sa zatvaranjem. I se zadovoljni saradnjom s njima? Sa njima i sa svim opštinama, da. Ne, ajmo, idemo redom, samo po neku pojedinu sa Babušnicom i tekako. Dimitrovgrad. Dimitrovgrad dovozi očekivano, neočekivano, više, manje. Od očekivanih količina, evo, pomenuću vam za ovu godinu ostvarenja, Babušnica i Bela Palanka su na nekih blizu 60%, Dimitrovgrad je na 80%, dok je Pirot samo komunalni otpad na 97%, ali tu trebamo dodati i otpad koji potiče iz industrije. Da, ajde, da fascinirajte nas i nekom količinom. Ovo 90, 70, 80, znači za ovu godinu... Ja mislim da je za ovu godinu ukupno otpada na deponiju Pirot došlo negde oko 40.000 tona. 40.000 tona, tako. A neki vaš pretpostavljeni plan? Samo komunalni otpad bez zaangažovanja ovog otpada sa strane je nekih 26.000 tona, ali tu je i Tigar Tires. Znači preko plana. Tako i je. Plus Tigar Tires. Tako je. Dobro. To je to. Dakle, vi ste spremni, ne bih rekao, fino ste rekli malo pre, ko ima dugoročne planove, on će mu proći bolje. Ali verujete da jednog dana će ovo biti i što se tiče ekologije veoma značajna institucija, ali veoma značajna institucija i što se tiče, hajde tako nazovem, nekih efekata, finansijskih efekata. Jednog zatvorenog kruga koji je, recimo, model, ne znam, nekih zapadnih firmi. Ja čemu težimo? Ja sam siguran da će deponija Pirot, osim ovih stvari koje trenutno radi, za nekoliko godina u nekoj viziji biti jedan od najmodernijih centara za upravljanje otpadom u Srbiji i da... Sa svim ovim projektima koje smo nabrajali... Ovi projekti će biti samo deo svega onoga što nas čeka. Male fabričice. Tako je. Fabričice, upravo to. Znači, koncept koji na početku priče, da ponovim, znači, Evropa je revidirala svoje ciljeve i rekla je stop deponovanju. Nema više deponovanja. Idemo na zelenu ekonomiju. Zelena ekonomija je ta koju moramo da razvijamo. Zelena ekonomija je primarni cilj, a Pirotski okrug je taj koji će prići Evropi brže od ostalih zato što se tu nalazi i zato što ima viziju da ide ka toj zelenoj ekonomiji brže, jer korak sa deponijama ne može se preskočiti. Ne može grad koji nema deponovanja otpada da odmah krene u tu zelenu ekonomiju zato što će imati probleme.
Mi smo taj korak prošli pre ostalih i to trebamo da iskoristimo, jer 90% Srbije čeka tek da krene u realizaciju ovog koraka. Dobro, i sad ovo na kraju što ste mi pomenuli, a sad zvanično kažete slušalcima, a to može da bude dobra ideja da mi smo za to da se što više putuje, da se srećete sa ljudima, da čujete nove informacije. Vi planirate da napravite neku asocijaciju Region deponija. To sam ostao dužan da vam kažem i kao zvaničan, sada već zvaničan podatak, znači obzirom da sam se i juče susreo u Beogradu sa ljudima koji funkcionišu u ovoj oblasti, Komdel je nešto što funkcioniše kao asocijacija komunalne delatnosti. Komdel. I mislim da je čak i komunalac Pirot član Komdela. To je jedna dobra asocijacija koja, znači, može da, tu je dobrovoljna baza članstva, ali uvek ima dobrih iskustava koje mogu da se preuzmu. Juče sam dobio i zvaničnu ponudu da pristupimo Komdelu i ja se nadam da ćemo sa nadzornim odborom da utanačimo i da priđemo i toj asocijaciji, jer to neće ni u kom slučaju... Komdel ili Depdel, da vi napravite vaš Depdel. Depdel će tek uslediti ono što je regionalna deponija Pirot. I ja lično bili smo, kažem, i samo preduzeće i ja, inicijatori za formiranje udruženja regionalnih deponija Srbije. Regionalnih deponija Srbije, znači, bit će ih 22, 26, 29, sasvim sve jedno, ali mislim da ovo iskustvo koje mi imamo ovde, ono koje ima Užicu, koje ima privatne firme koje gazduju deponijama, poput Por Werner Webera u Leskovcu, Jagodini, ili Ase u Kikindi i tako dalje. Bravo. Mi moramo da sarađujemo međusobno da bismo ta iskustva prvo naučili jedni od drugih, a drugo da mi dejstvom iz jednog takvog udruženja prenesemo Republici Srbiji, odnosno nadležnim ministarstvu ili samoj državi, da prenesemo šta su naše potrebe, šta su smernice ka kojima težimo svi zajedno, da bi oni mogli nama da pomognu. Na ovaj način ćemo mi pomoći i da kažem izvršnoj vlasti. Ono što je, samo da završim ovo, samo da dam zadatak, da dam, odnosno da pripremi onaj spot koji se stalno vrti i kojim smo mi na neki način pogledali zahvaljujući vama i vašem razmišljanju u budućnost o kojoj smo sada govorili. To je spot koji govori upravo o svemu ovome. Završite vi. Znači, planirali smo do kraja ove godine, međutim, tehnički nismo mogli da stignemo da pripremimo sva akta. Ono što mogu da najavim, sredinom januara, rekli smo da je neki inicijalni datum oko 15. januara, ovde u Pirotu biće formirano prva ona inicijativna sednica sa koje će otići, da kažem, ka ministarstvu zahtev za registrovanjem asocijacije regionalnih deponija Srbije i dalje će to ići svojim tokom, da kažem, ali to je nešto što će se znati da je poteklo odavde i da će to biti, nadam se, jedno udruženje koje će itekako imati zapaženu ulogu u celom ovom sistemu ekologije u Srbiji i u buduće. Evo da čujemo naš zajednički spot, pa ćemo zaokružiti priču. Od ukupno stvorenog otpada oko 2/3 se može reciklirati i ponovo koristiti. Odvojenim sakupljanjem papira, stakla i drugih materijala za reciklažu omogućava se njegova prerada i ponovna upotreba. Pokreni se za budućnost. Promenimo navike, sačuvajmo prirodu. Projekat Živimo ekologično, Plus Radio, Portal Plus Online i regionalna deponija Pirot. Vidite koliko smo ih gledali u budućnost. Pa... Ovo je projekat koji smo tokom cele godine radili, a ova priča sada, nadam se da će pomoći Piroćancima da razumeju da ništa ne treba bacati. Ništa ne treba bacati, samo ga treba na pravilan način. Male deponije, ima ih svuda, ima ih u vašem i mom komšiluku, kod Mostića, ima ih na sve strane, postoje kontejneri, postoje one mrežaste, kako se zovu, bacate, odnosno ostavite tamo gde je potrebno, jer jednog dana to može da unapredi život ovde. To je upravo poruka koju šaljete odavde u eter, da kažem, Piroćancima svakodnevno, i nadam se da ćemo sarađivati i nadalje, jer ono što moram da iskoristim kao priliku da
pored toga što vi ovde, da kažem, promovišete rad regionalne deponije, moram da kažem da ste od prvog dana sa nama i zajednički u ovom poslu i da ste jako bitan element upravo u edukaciji stanovništva u ovom pogledu. Znači, ne bi oni sve ovo čuli da nemamo kako da im se obratimo i da ćemo to intenzivirati u narednom periodu u svakom pogledu, jer samo dopunjavanjem ovakvih, da kažem, preduzeća može da se dostigne jedan zajednički cilj, a to je bolji život građana u Pirotskom okrugu. Gospodine Stankoviću, pružam ruku, ovo su gledali i naši gledoci na portalu. Želim vam dobro zdravlje najpre, a potom da sve ove projekte o kojima smo pričali realizujete i da se ostvari sve ono što smo rekli u ovom našem zajedničkom spotu. Ja ću samo da iskoristim priliku na kraju ovog našeg predivnog druženja i sa slušalcima Plus Radija da im poželim jednostavno srećnu novu godinu i da zajedno sa nama budu deo jednog modernijeg, da kažem, upravljanja otpadom u Pirotskom regionu za 2015. Da živimo ekologično. Upravo. Mnogo vam hvala. Hvala. Dragi slušalci, bio je ovo gospodin Zoran Stanković, direktor regionalne deponije.